Poštovani gledalci 025 Info televizije, srdečan pozdrav, dobroveče iz hale osnovne škole Žarko Zrenjanin u Apatinu. Dobrodošli na meč između ekipa KEŠ i Cambio. Drugi je dan novogodišnje božićnog turnira 2012-2013 koji organizuje organizacija, udruženje, aktiv, kako god hoćete, profesora fizičkog vaspitanja u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin. Prvog dana ekipa 025 Info televizije radila je meč seniora između ekipe Gimnazije Nikola Tesla, STR Petrović i ekipe Selenča. Selenča je bila ubedljiva, pobedila 11-1, a evo danas smo se odlučili da prenosimo meč u kadetskoj konkurenciji. Sa jedne strane, dakle, ovi momci u roze opremi, ekipa Cambija i ekipa Keša u crveno-belim dresovima, odnosno majicama. Rekao sam da je drugi dan ovog turnira, ajde da kažemo i šta se dešavalo prvog dana na turniru. U konkurenciji Petlića Mladost Olimpik 1-0, u konkurenciji kadeta Tesla Cambio 4-3, dakle ekipa Cambija ima već jedan poraz, a u seniorskoj konkurenciji odigrane su tri susreta u grupi A, Kralj Krčma 3-0-4, potom, kao što sam već rekao, Gimnazija Nikola Tesla, STR Petrović protiv Selenče, Selenča ubedljiva 11-1 i Tesla Apatin protiv ekipe Điša, rezultat 0-12. Dakle, dve ubedljive pobede u seniorskoj konkurenciji na jučerašnjem programu, odnosno tri pobede, ali one dve su bile baš, što bi se reklo žargonski, razvaljivanje, jel tako, Čedo je ovde pored mene, ali danas u ulozi kamermana. Nadam se da će nam se i Zoran nešto kasnije priključiti. Danas su na turniru odigrane tri utakmice, jedna u pionirskoj konkurenciji, Mont izgradnja ĐUS 0-3, a dve utakmice u konkurenciji kadeta su takođe završene, Zekine Bebe SAT-TRAKT 4-3 i Crveni krst 2.Maj 4-1, dakle ovo je treća utakmica današnjeg programa u kadetskoj konkurenciji. A potom se igraju i dva meča u seniorskoj konkurenciji u grupi B, to je dakle druga grupa. A sastaju se Kafe Trik protiv ekipe Žarko Zrenjanin i Kancelarija za mlade Apatin protiv ekipe Aluplasta. Sutra i preko sutra su slobodni dani na ovom turniru, dakle zbog Božića. Potom će se igrati, dakle, 26., 27., 28., 29. i 30. 31. i 1. su takođe slobodni dani i za pravoslavni Božić, dakle, i badnji dan 6. i 7. januar. Neradni dani, a onda polako ćemo ući u završnicu ovog turnira, to jest u one finalne borbe. 12. januar je poslednji dan na ovom turniru. Ovde se malo igrao golman ekipe Cambio. Čini mi se da je to Popović. Nisam rekao, dakle, ni sastave ekipa. Ostao sam, dakle, dužan za tu informaciju. Za ekipu KEŠ nastupaju Musulin, Kukić, Bajčev, Lukić, Tomić, Jošić, Šimon, Štulić i Smiljanić. To su, još jedan put ponavljamo, ovi momci u crveno-belim majicama. Napred, dakle, beli sa brojem 99, a drugi deo majice im je crven. I dosta nam olakšavaju ta prezimena na majicama, iako, eto, moram da priznam, ove momke mnoge ne znam, tako da mislim da neće biti problema ukoliko neko od njih postigne pogodak ili nešto značajnije učini. Brzo ćemo saznati o kome je reč. A ovi momci u roze opremi, reklo bi se onako široko, dresovi, šorcevi, štuce, vidim da su se zaista opremili. Ekipa menjačice Cambio. Za njih će danas nastupiti malo prepomenuti Popović, potom Mitić, Cvenić, Savić, Zuber i Zobenica. Glavni sudija ovog meča je Radomir Radujko. Ništa značajnije se dakle ovde ne dešava. 0-0, ono neko početno ispitivanje snaga. Nadam se da je prošlo i da će sada jedni i drugi malo pojačati i da ćemo naravno u nastavku susreta vidjeti puno kvalitetniju igru. Ovo do sad je bilo jako slabo. Evo napada za ekipu KEŠ, međutim nisu baš najbolje organizovali ovaj napad, na kraju šutirao je Lukić, ali je to bilo traljavo i napad za Cambio, ovo je Cvenić, Cvenić sa loptom, dobar prodor Cvenića, na kraju šut, ali nije uspeo Branislav Cvenić. Cvenićeva šansa dakle odlazi u nepovrat. Ponovo Cvenić pored lopte. Uspeo je da zadrži loptu u terenu, ali onda aut ovde na drugoj strani. Međutim, ništa od svega toga. Ništa dakle od ovog prethodnog napada, očekivao sam mnogo više, ali... I dalje ostaje 0-0 sa, ja da kažem, jednom polu šansom na obe strane, međutim ništa specijalno što bi se reklo. Još jedan pokušaj za KEŠ, međutim nisu uspeli. Čini mi se da je to Musulin sa one druge strane. Nekako imam utisak da jedni i drugi teško kontrolišu loptu, da li ona previše odskače ili je nešto drugo u pitanju. Ali za sada kao od kamena se prosto odbija i jedni i drugi imaju velikih problema sa prijemom lopte i sa kontrolom. Još jedan put ponavljam, nadam se puno boljoj igri u nastavku susreta. Kažem, Cambio je juče već odigrao jedan meč, izgubio od ekipe Tesla rezultatom 4-3, tako da su pod imperativom pobede u današnjem susretu, a sad hoće li to uspeti, ostaje da se vidi. Snažan, izuzetno snažan, ali neprecizan šut, ponovo je Musulin bio u glavnoj ulozi, međutim nije uspeo. I golman Popović sa loptom. Lopta napred ka Zubenici, međutim nije uspeo. Čini mi se Mitić da mu doda loptu. Ne, Mitić je ovde sa brojem 3, tamo na drugoj strani. Ono mora da je Zuber. Cvenić je na klupi, hajde, bit će da je tako. Evo sada prilike za menjačnicu Cambio, pokušaj... Zubera, nije uspeo, povratna lopta za Mitića, šutirao je Mitić, ali neprecizno i ostaje rezultat 0-0. Eto, prvog dana ste mogli uživati u golovima, meč je završen 11-1, dakle još jedan put da ponovim, Selenča pobedila ekipu Gimnazije Nikola Tesla, STR Petrović, a boga mi za sada 0-0. nema golova, a čini mi se timeout da su zatražili sa klupe menjačnice Cambio. Odmorite se malo, pogledajte prijatelje prenosa, pa se čujemo. Nastavlja se susret, odmah pokušaj je da se, čini mi se, Savić baci tamo u vatru, što se kaže, ali nije uspeo Popović. I lopta u posedu igrača ekipe KEŠ. Međutim, i oni su brzo dali loptu protivnicima, a onda ovi opet njima i tako u nedogled, zaista. Možda sam previše kritičan prema jednima i drugima, ali ovo za sada nije baš lep fudbal. Iznenada se ukazala šansa za Bajčeva, ali Bajčev je šutirao neprecizno. Evo ponovo prilike za Bajčeva. Šansa sada za ekipu Keša, ali fauliran je. Fauliran je ovaj momak koji igra u beloj majici i koji nema prezime na leđima, ali nadam se da će uspeti saznati o kome je reč. Biće prekršaj, dakle biće slobodan udarac, prilika za fudbalere u crveno-belim majicama da nešto više učine. Bajčev je pored lopte, tamo Musulin ide desno, dvojica igrača u živom zidu, na kraju šut upravo onog momka, neznanog junaka što bi se reklo, Čedo. Zaista kao iz topa, pogodio je prečku i ovo je možda najlepši potez u dosadašnjem delu susreta. Ali dalje nema golova, ostaje 0-0. Čedo ima problema sa kamerom, zaista ljulja se na sve strane, ali izborit ćemo se nekako do kraja sa svim nedaćama. Čedo, to me podsjetilo na pa tamo negde 95. 6. 7. kada je Dinamo iz Kijeva bio, i dan danas je, ali tada je bio mnogo jači i onaj redovni učesnik završnice Lige šampiona, pa kad se igra u Kijevu na stadionu Valerij Lobanovski pred 100.000 ljudi, kada Ševčenko ili Rebrov postignu gol, isto tako se kamera tresla. To je lako bilo, dakle, za raspoznati kada vidite momke u belim majicama i da se trese kamera posle svakog postignutog pogotka. Znajte da pratite meč Dinama iz Kijeva. Mislim da su tada tih godina igrali dva puta u polufinalu Lige šampiona. Zaista jedna dobra generacija Kijevljana, a boga mi ovde ovi momci u roze dresovima su, mu dođu kao Palermo, a ovi drugi recimo kao Salernitana. Da je to pravi Palermo ili prava Salernitana, sigurno da bi se u Salernu ili u Palermu također tresla kamera kada neka od ekipa postigne pogodak. A da vidimo da li ima i P od tog Palerma sada u nogama igrača u roze majicama. Pokušao je, čini mi se, Savić, ali nije uspeo. Čedo, ja moram te pitati kako ti ocenjuješ dosadašnji tok meča? Dosadašnji tok meča veoma neinteresantan. Sem nekih par šansi koje je izradila je ova ekipa u belo-crvenim dresovima, da kažemo, Salernitana. Uvek ista akcija, nešto po levoj strani prolaze i onda kao prave neke šanse, to sve neki polušutevi, nisu videli ništa ozbiljnije do one prečke, ali ja se iskreno nadam da će oni početi kad tada igraju malo bolje, ali ovo je zaista za sada loše. Loše za jedno turnirsko izdanje. Evo sada prilike i tamo što je Čeda izustio loše za jedno turnirsko izdanje, momci u crveno-belim majicama postižu pogodak. E sad ćemo čuti ko je dao gol. Evo, Čedo kaže da je u pitanju Lukić. Dakle, 1-0 za ekipu Keš. potvrda i od oficijalnog spikera. Dakle, Keš vodi 1-0 pogodkom Lukića. Pa, mogu da kažem i zasluženo, nekako su se više trudili momci u crveno-belim majicama. Evo odmah prilike za Bajčeva, šansa, ali pobegla mu je lopta, mislim da je mogao šutirati iz prve, ali nije to učinio. Dakle, Lukić 1-0, imao je dve, pa tako kažemo, poluprilike, imao je onu zaista, imao je onaj dobar pokušaj slobodnog udarca, kada je lopta završila na prečki, međutim, iskoristio je ovu treću šansu i to je dakle rezultat prvog poluvremena. Keš 1, Cambio 0, odmorite se malo, pogledajte prijatelje prenosa, pa se čujemo u nastavku susreta. Evo nas ponovo u hali osnovne škole Žarko Zrenjanin, počelo je drugo poluvreme meča između ekipa Keš i menjačnica Cambio. Za sada samo jedan gol u prvih 15 minuta susreta. I to u mreži ekipe Cambio. Boga mi nisu dobro počeli ovaj turnir, juče izgubili 4-3, danas gube 1-0, tako da morat će se pošteno namučiti u nastavku susreta da preokrenu rezultat i ostanu u trci za neki dobar plasman na ovom turniru. Slobodan udarac sada za ekipu Keša, dobro su kombinovali, ali na kraju se sve to izjalovilo, međutim, dobra finta, dobar potez, međutim, na kraju lopta za Cambio, ali nisu ni oni uspeli, aut je ovde za momke u roze dresovima, međutim odmah lopta u aut i ništa od ovoga. Sada će biti lopta za Cambio, zato što je lopta odnosno za Keš, pardon, zato što je lopta udarila u krov. Pokušaj sa polovine terena, čini mi se da je to bio Bajčev, ali ništa. Dobar potez, fauliran je Savić, povučen. Bajčev izvodi aut, vraća nazad ka svom golmanu. Evo sada prilike, pokušao je Šimunov, ali sad Šimunova nemam u zapisniku, ali imam nekog Šimona, onda je verovatno taj Šimon, zapravo Šimunov. Aut je za ekipu Keša, međutim preuzeo si, Rajko, od Zokija tu ulogu u našem timu da krstiš ovde ljude na utakmicama. Onda ću kriviti one ljude za zapisničkim stolom, jer zaista je pisalo u tom zapisniku Šimon, ali eto, još jedna mala greška. Tu si ti, Čedo, naravno da mi pomogneš i za onog Lukić beša, tako, strelca jedinog pogotka, a evo i za Šimunova. Lukić pored lopte i otišao je s njom, čini mi se, u aut. Dakle, lopta sa strane za Cambio. Onda jedan pokušaj je zaista preambiciozan sa centra terena, ali zaista je to bilo neprecizno. Ostaje i dalje 1-0. Zobenica vraća loptu ka svom golmanu koji greši. Evo sada prilike za Keš, međutim na kraju kazneni udarac ovde na sredini terena, dakle drugi prekršaj za ekipu Keš. Evo sada šanse, pokušaj, ali ponovo neprecizno. Ovako je nekako počelo i ono prvo poluvreme, jedni i drugi u ne baš najboljem izdanju, ali nadam se da ćemo vidjeti još koji gol do kraja susreta. Ide sada Lukić, prolazi i evo ga, 2-0. Za ekipu Keš. Čini mi se da je Šimunov, dakle 2-0. Sad mi ovdje nešto nije jasno, Čedo, ako su zamenili majice onda je u redu, ali malo su nas zbunili sada momci iz ekipe Keš. Verovat ćemo zapisničkom stolu, dakle Šimunov 2-0 i Keš je odmah zatražio timeout da se malo odmore i mirnije uđu u nastavak susreta. Dakle 2-0 za Keš u ovakvoj utakmici, to je velika prednost kada vidimo malo golova. Dakle, onaj prvi pogodak je postignut možda minut, dva pre kraja prvog dela susreta. A evo sada još jedan, dakle, i sigurno vođstvo, sigurna prednost za ekipu u crveno-belim majicama. Sada Cvenić pokušava sa pola terena i dalje Cvenić ovdje pored lopte, šansa za Cvenića, ali nije uspeo, od svega samo korner. Cvenić je pokušao oštrom loptom kroz sredinu, ali nije uspeo. Lukić pored lopte. Bobe on nju dobro primio. To je ono o čemu sam govorio u prvom poluvremenu, kao da beži lopta jednima i drugima, a možda i do fudbalskog znanja, do sad to je na našim gledalcima da procene. Popović u aut. Ostalo je još, a možda tu oko 5 minuta do kraja susreta i mislim da ekipa Keš je na dobrom putu da zabeleži pobedu. Ne verujem da će se bilo šta drastično promijeniti u ovom finišu susreta. Čudo je potrebno da se desi da ekipa Cambija zaigra bolje u nastavku i ostane neporažena. Kažem, ovo će im biti drugi poraz i juče su izgubili i sigurno da su očekivali puno bolje otvaranje ovog turnira. Lopta je kod golmana ekipe Keš i vratit će loptu u igru. Borba sada ovde na sredini terena. Šansa za Keš i dobra zaista kombinacija. Sve je išlo iz prve 3-4 lepa dodavanja. I 3-0, sada je pitanje pobednika rešeno. Strelac je Musulin, dakle 3-0 za ekipu u crveno-belim majicama. Stavio je tačku na i, što bi se reklo, mada ima, kažem, još možda 4 minuta do kraja, ali pitanje pobednika sigurno da je ovim golom Musulina rešeno. Pokušavaće, svakako da će pokušavati Cambio do kraja susreta, ali to je mač sa dve oštrice, sigurno da će se otvoriti puno više prostora za Keš da ovu pobedu načini još ubedljivijom, ali evo Cvenić postiže gol, smanjuje rezultat na 3-1, međutim reklo bi se kasno su se setili. 3-1, dakle Cvenić pogađa, što se kaže, malu mrežicu i smanjuje rezultat. Bajčev se malo poigravao, a onda golman, reklo bi se, najpametnije, što dalje od svog gola, da prođe još koja sekunda. Aut je za Keš ovde na desnoj strani, lopta u sredinu, međutim nisu uspeli. Popović pored lopte. Evo šanse za Keš, međutim nisu uspeli, ali i dalje lopta u njihovom posjedu. Evo sada šanse 3-2 kontra, sada je to već 3-1 šansa, ali malo je bio sebičan u ovoj situaciji jedan od igrača Keša, tako da ništa od pogotka, a mogao je vrlo lako biti postignut u ovoj situaciji. Iako je Cambio ekipa koja ima negativan rezultat, koja treba da taj rezultat juri, što se kaže, ne dozvoljavaju im to fudbaleri u crveno-belim majicama i moram reći da su zaista dominantni u ovom susretu i da apsolutno zasluženo vode sa 3-1. Lukić, Šimunov i Musulin, ako se ne varam, strelci za Keš, a Cvenić je pre možda minut dva smanjio na 3-1. Evo sada lepe kombinacije, ali ponovo je trebao biti povratni pas u sredinu. Onda bi to zaista bila jako lepa akcija i pogodak za ekipu Keš, međutim ništa od toga, ostaje 3-1. Bajčev pored lopte i lopta skroz nazad. Ne žure zaista sada fudbaleri ekipe Keš. Cvenić dobar, ali već su tu dvojica igrača oko njega, fauliran je Cvenić, morao je da se oslobodi brže lopte, ali ruku na srce nije imao podršku od svojih saigrača. Evo, čuli ste i oficijalnog spikera, dakle peti prekršaj za Keš, svaki naredni bit će kazneni udarac. Veoma neprecizan pokušaj. I lopta u posedu fudbalera Cambia. Sada se poigrava golman Cambia, ali sada nisu uspeli to da iskoriste fudbaleri Keša. Evo sada Zuber ide do kraja, prolazi veoma dobro, ali na visini zadatka bio je golman ekipe. Dobar pokušaj, međutim odmah prilika za kontru na drugoj strani. Rukom je igrao Popović. A bio je klizeći start, tako da prema pravilima trebao bi svakako biti kazneni udarac, odnosno slobodan udarac, pardon. Musulin pored lopte, dvojice igrača će u živi zid, sad hoće li pronaći rupu u tom zidu. Musulin sada sigurno da ovaj zid je bio na možda 2 metra i 20-30 centimetara, ne baš na propisno je razdaljeni, ali nisu se puno ni bunili igrači iz ekipe Keš. Na kraju pokušaj, međutim lopta odlazi preko gola. Evo, čuli ste još jedan put oficijalnog spikera. Keš Cambio 3-1 meč na turniru u malom fudbalu u okviru kadeta. Drugi poraz Cambia, dakle juče su poraženi 4-3, danas 3-1. To bi bilo to od ekipe 025 Info televizije u ovom drugom danu turnira. Posle ove utakmice sastaće se ekipe Kafe Trik Žarko Zrenjanin, a potom Kancelarija za mlade Aluplast. To su mečevi u seniorskoj konkurenciji. Naravno, o svim informacijama u vezi ovog turnira budite uz nas, budite uz naš sajt, a naravno do kraja turnira ćemo prenositi barem jednu utakmicu dnevno, a kada dođe završnica sigurno je da ćemo ispratiti sve utakmice. Još jedan put pozdrav od Rajka i Čede.